ćemo kao i prethodne tri obaviti ovu jednu veliku svečanost za, za selo Kupaca i za grad Pirot, četvrta manifestacija Jagnjade koja evo, ima sa velikim uspehom se propraćuje uz podršku lokalne samouprave i uz veliki entuzijazam samih meštana sela Krupac. Je zaista jedno od najvećih sela u, u gradu Pirotu. Mora da ima neku manifestaciju jer ima mnogo udruženja građana, ima, ima aktivnu mesnu zajednicu, prema tome sasvim je valida, sposobna i dobro organizovana da može da organizuje ovako jednu veoma značajnu manifestaciju.